Poslije osamu! Ajde, kaži odmah za Švedsku da... Pozdravi Švedske! Dok vi ovo gledate ove klipove, sad ja uživam ovdje u sobu moju. A sad sam ja tamo. Radim, volke mi oči! Sinovi, danas igramo trike. Hvala svima što podržavate ove klipove, puno nam znači. Mi ljudi danas ćemo, da, odigramo jednu trku malo drugačije nego obično što igramo. Zašto? Zašto oče igramo malo drugačije? Danas ove trke će biti veoma specijalne. Iz prostog razloga. Iz najprostijeg moguće. Znate što ovo sad radi? Ajde golfa, uzmi golfa. A gdje je golf? Pa je ovo golf ili jugo, golf bre. Golf. E znate što sad ovo radi? Šta? Ja da vam kažem. Cepam ga sa zetorno. Sad mi meto ovi kršovi. Da. E gubitniku jedan, sramota. A će vozit golfa! Sramota tako da se paši. Golf kit. I 100.000 ide na mene, to bez priče. Ja sam stavio 200.000 na mene. Ready to play! Yes, of course. Pazi ovo. Golf je spreman za totalnu dominaciju, po naravno. A, nije fort. Jao, i ti si uzao golfa. Ovo nije golf, šta je ovo? Šta je ovo? Pa golf bro. Kak je ovo golf? Pa jugo. Ovo više liči na jugo nego na golf. Šta je brvo sam? Aha. Jebom te golf. Ovam treba da idemo bre, jebom me golf. Ne bre, alo. Ti ideš ti? Tata. Ode. Dao si gas, jesi, dao gas. Aha. Neka, samo ti daj gas, stižem te ja. Evo, osjećam te tata, evo ga. Nemoj da si mi je pipno. Mirišem te siso mala, vidio, opa. Jo, kako? Uključio sam turbo na golfa. Opa, bre, koji je ovo skok bio, bre? Koji je ovo skok bio, bre? Sa golfom sam skočio ovoliko, alo. Ugari moji, prijatelji moji. E, alo, golf. Alo, beži u pičku vateri, bre. Ne približavaj mi se. Je ti jasno? Je ti jasno, more? Jebo me, civil! Kako? Jao, puko si. Kako? Gledaj, policija nas juri još. Sereš me! Jebota, ja u golfa. A zašto mene ne spavnalo čak ovamo? Čak gor, jao, nije čak gor. Tu si. A što me ovdje ne spavnalo, Stefane, sine? Mene policija, bre, juri. Jao, pa šta ja treba da radim sad? Aaaaaa, ljubite otac! Jao, gledaj policija šta je ovdje, ja sam pobedio, mene ne zanima to. Kako si pobedio? Pa pobedio sam bre, gledaj, pobeđujem. Da, da, da sam prvo mesto, brat. Majke ti moje! Pa koliko nas ima, ako si ti drugo, znači ja sam prvo, nema nas 200. Pa gdje si? Policija će me ubije, gledaj ti ovo. Pa bešte milicijo! Gledaj šta ih ima, jebote život, ne mogu da prođem, ej. Ne mogu da prođem, jebe mi familiju. Gledaj ovo. Toko te jure, sine! Tako, mršu kurac. Sad će tata te spasi. Mršu kurac. Ja sam otvorio put, ej! Ja sam otvorio put! Sad mene juru, sine! Opa, ajde mršu kurac. Uf, ne. Dobre. Mršu kurac. Di su? Mršu kurac. Opa, opa. Di su? Svuda su. Ne, finta sa golfom, dobre. Čemu bi, jedan. I ja, šta je ovo, ko pucao? Ja, tu si siso jedna mala. Tu si siso jedna mala, stigo si me. Stigo sam. Beži bre tamo. I ja, koliko traje ova mapa bre. Traje, dok tato ne pobedi. Koliko dugačka misli. Ne, jedi gol, ako me sad pobediš ću se ubijem familiju. Nemoj si ne ljubite otac, pa nismo dotle došli vada. Ne, ja tebi otvaram put, a ti me ubijaš. Jaaa! Pitorio sam se na zapte! To je dobro. Nema ništa, sad ne prođe tata, ni vrtam, ni živ. Uff, dobre, ljudi, prelazimo polako sa golfom. Ne, promašio sam. Nemam ni turbo, nemam ni ništa, bre. A ne, ubili me! A? Ubili me! Daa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 
Jo, bro. E, hvala ti, tata.
Ja nisam uzao raketu! Ne, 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 hvala ti, tata. Ne, nemoj da seriš da si prošao! Jaaaaj, prvo mjesto! Nemoj da seriš da si prošao, je. Evo ga cilj, evo ga cilj! Ne seri da je tu cilj. Tu je. Ne seri. Jeste. Ma možda bacaš koliko hoćeš. Ne seri, jebote. Ma bacaj do sutra, bre! Do sutra bacaj, ja sam prvi! Ne seri da si prvi, jebote, ne mogu da verujem. Prvi sam! Ja sam u gubi, bre! Vozi, vozi mala, vozi mala, vozi! Veruj, veruj meni, starome. Gledaj ova policija! Umeš, bre! Maš, bre, policija! To sire! Izgubio sam. Jebenu mater, znači izgubio sam zato što me policija, eto, eto ti cilj. Eto, pobedio lik. Jebem ti život u pičku, gledaj ovo. Prvo mesto. E, policija, gledaj ova mamica. Prvo mesto! Jebem. Moram mrš, bre, u pičku lepu, u materinu, svi u kurac da se nosim. I to sam se vozio sa golfa keca. Ajde, u kurac, bre, viš. Ajde, bre, u pičku, mate. Ova policija mi kurac pojela. Koliko ubitaj se i nervira. Ništa protiv policije ako nas gleda neki policajac. Upa, upa, upa. Nemamo ništa protiv njih. Upa, upa. Ali u ovoj igrici policija jela govna sam. Upa, upa, upa. Ah, ću da se pojem, ću se rasprsnem. Jedni govna! On će se rasprsne sad. Ha? Free mod. Free mod, bre! Free mod! Premio sam jednu trku koja će da ga pojede. Če vidim da se zove klas super, tu ga cepam 100%. Znači, toliko sam spreman sad, drugari moji. Toliko je spreman da će izgubi odmah. Toliko sam spreman, toliko sam sada siguran u sebe da vi niste svesni. Da. Znači, niste svesni. Samo posmatrajte. Samo vi posmatrajte mene kako pobeđujem sad. Aha. Samo vi mene posmatrajte kako ja pobeđujem. 100.000 ide na mene. Ja uzimam ovaj Zentorno. Pa to... Bam, brate, sad si ga najebo. Ljudi, samo posmatrate kako će izgubiti. Uzao sam T20, uzao sam T20. A T20, ova brda je mudo, labudovo. Ne, T20 je dobar. Izješ muda, ho ho ho. A, nisam kao turbo. Ne, boli me dupe, viš. Viš kako mi trne jaje, viš. Evo me viš, oče, e, pobeđujem te. Opa, vidi kako prolazim, a. A, pogledaj gdje sam. Gdje si, iza mene, ha ha ha. Jooo. Paj sa ovo, ode ja gore. Ode ja u vis. Ode ja u vis, bre. Ode ja u vis, bre, opa. Gle? Emoš. Op. NEEEEEE, pao sam! Ja sam, sine, ljubite tata! Jebote, život. Nema veze, sine, u nove pobjede idemo! Gle, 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 šta ga okreće, gle. Ajde, to je to, to je to, molim te, to je to bre, kraljina nogometa, evo ga, Luka Modrić ide u napad. Ne smeš da pogrešiš, sine. Ne smeš da, ne, i neću da pogrešim. Svira, tata, svira. Samo ti sviraj. Sviraj, sviraj, samo sviraj, najlepša gitara je tvoja. Pa je sad ovo. A sam se zajebao, joj narode! A sam dao gas, a sam dao gas. Jao, mame, šta je ovo? Ne! Šta je ovo, bre, mame? Mame! What the fuck, gledamo! Mame! Bum. Ja sam promašio celu ovu stazu! Si promašio? A? E, to mi se sviđa. Kad promašiš nešto, što mi se to sviđa. Opet sam promašio, će se zrasprstne sad! Si tam gore, a? Ha, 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 pa je sad ovo. Što to volim. Au, sad kako ću da te namestim. A, hoćeš. Ne! Da. Yeah, bitches. Are you ready? Go. Aj, sad će mi cep. Go, pazi sad, Ali nema veze, tata se ne ljuti. Yeah, puku si tebra. Yeah, sada si puku tebra, evo ga cilj. Nema veze, sine, nema veze. Svaka ti čast, ljubite tata, ako si pobedio mamut jebem. E, hvala ti tata, ja sam pobedio vrlo lagano. Vidiš što mi je cepao? Vidiš što mi je cepao, smrljivko! Sinali, konačno, Stefan Vukzanović pobedio! Jaaa!
Jao pičko, kako si bacio bombe, kako si bacio bombe? Šta misliš? Jes, prljivko, kako bombe si bacio, ljubite tata? Šta misliš, kako sam bombe bacio? Jao! Šta misliš, kako sam bombe? Bombe će mi pobedi, samo pisto! Rutala! Yeah, yeah, zovi me u ponoć, zovi me u sad. Pa je sad, nula. DNF, posle toliko vremena, ti si ga dobio. Yeah, ljudi, uništio sam ga, razbio sam ga, ubio sam Boga u njemu. Nikakve to veze. Ne zna gde se nalazi. To nema nikakve veze sa manime. Dečko, ne čuješ iz druge sobe? Ne čujem tu uopšte. PIČKO! E sad ću ti be mater. Oću ti be mater. Ne, nikako. Mama beži, mama bega iz ove kuće. Puko je dugari. Okej, ta bi bilo ceo. Hvala svima spak na slaš sad. Ej, pozdravljam vas iz Švedske. Ja ću se serijem od ovog čoveka i njegove Švedske. Ej, imam jedan pozdrav iz Švedske. Pa dobro, tata, znamo da si u Švedsku, bre. Jedi go, da si ide. Op. Rapapa. Peace.